Tići po centimetru. Nokat, Baja. Nokat. Znači, tu je nekih... Pero! Evo ti. Tu je nekih 5 centimetara od tvojeg metra. I Dar. Pero i Darko. Hvala vam puno. I ti budeš naprosto zadovoljna s tih 5 centimetara u sebi. Šta? A 5 centimetara ti je prst. Da. I 5 centimetara staviš u sebi. Ne, prst mi je peti nokti. A tuš, kakav je ti je tuš? Kako misliš? Pa tu je Razvalila se da. prešao. Razvaljen od pre... Moram da menjam tuš. Zato što sam gurnula posljednji put malo, nije bio baš pri sebi. Pa nije ti tuš pukao u pički da izviniš. Kad sam ga vukla, naglo sam povukla. Majke mi pukuje. Pa nije u tebe pička od željeza da je mogla uništiti tuš. Kako misliš, ne razumem. Pa kako je moglo se pribiti tuš unutra u tebi? Čudnog je oblika, to je tuš baš kada se ima tuš za ovako i tuš, ajde Pero, hvala ti puno. I tuš za, kako se kaže, za pranje ribica. Znači, ti si tuš, taj željezni, gurnula dole i tuš se pribiju. Kako može tvoja pička da pribije željezo? Ona, ti još nisi svesna što ona pribija se od sebe. Pa ja sam, slušaj me Belmen, ja sam primala. Ajde, revanš, možda te pobijedim. Slušaj me, same slušaj pošteno sad. Znaš da postoji kurac veći od tuša? Jesi ti svestan? Dobro. Pa Da, kad mogu kitu, mogu tuš, šta tu nije jasno? pa dobro, kite od misa, Svi. ali tuš je od željeza, tuš je ima jaču Otkud tvrdoću, ti ja bi znaš imala. kakav ja tuš imam kod sebe? Možda od plastike. Pa kako može vrela voda Možda kipuća sam tuš od skinula plastike? tuš i onu cev zabila. Kako ti znaš? Znaš Nije mi? da se zabila. Pa kad se tuš Pa iščupa i cijev ona je savitljiva i onako i ovako, ne cev. možeš Pustiš kipu. vodu i onda ti posle kroz usta izlazi. A ne mogu, Ben me ne sluši. Znači, da li ti mene razumeš? Jel Samo se mi tako kaži ikad, da ili ne. jel ti se ikad izbrocila tvoja menstruacija kroz usta tako? Ne, sad sam pod menstruacijom, da znaš. Aha, nikad nisi probala Samo da dole... sekund. Ne tapkate uopšte, toliko ljudi u lajvu. A dobro, nemaj, sajte, ja sam budala. Pero, hvala ti puno. Jel? Nikad nisi uspjela menstruaciju vratiti kroz usta. Ne, kako misliš? Pa da zariješ doli vodu pustiš. Ne. A jel ti ikad, jel u tebe ninja toliko uska da može voda, Mnogo je koliko uska. litara može dol stat, a Da, da ja se sam ne ispusti? mnogo uska devojčica. Da, ali kako onda, koliko litara može dol stat, a da se ne ispusti, da ne procuri kad Pa uđe? kad gurneš cev, to se začepi. Ja, Nema. unutra Možda onu cijev kapljice gurniš. neke. Čekaj, dole gurniš u ninju cijev. I u tebe ninja uska, i onda pustiš vodu. Koliko vode može stat unutra? 5 litara. 5 litara, ispustiš i 5 litara ti može tako biti. Koliko bude dugo Punila dok ja se ne... flaše, bre, šta je s tobom? Punila flaše. Punila, bila mi flaša tu, onaj balon. Šta, o čemu pričaš ti? Šta se klatiš opet? A ne tapkaj, vidiš, ne mogu ja. Živim ovako. Da li ti mene sada razumeš, si ili ne? Pa da, 5 litara u tebi Ermine, može hvala ti stati. puno. 5 litara vode može stati u tvoju minđu. 5 litara, šta je s tobom, brate? Uvek se čudiš kad god me pozoveš u live, ja ti pričam o ovome, ti se za sve čudiš, brate. Jesi Pa evo nevini ti? Da li ti si bi nevini? mogla, ja, ti bi da mogla plastenik poljevat. Sipat unutra 5 litara i ići u plastenik i poljevat. Zaljevat paradajz i paprike. Pa ti bi čeri s pičkom mogla zaljevat paradajz i paprike u plasteniku. Sam uspiješ Joleti 5 litara radim, vode, haj joleti radim, zaljevo. Ti joleti radim. si Ovde ima rođena dole za navodnjavanje vrt. plastenika. Slušaj, ovde ima dole vrt.
Ja sam zalivač, ja sam, kako se kaže ono za stan, kad si ti zadužen za... ono, prikupljate komšije i to. Ne znam kako se zove. Ne čistačica, domar, čuj domar. Ne, kada ste vlasnik, kao, kako se kaže to? Kada vas izaberu za to. Ne domar. Vrtlar. Ne, ne znam, šta ti je vrtlo? Šta je to? Vrtlo, šta ne vrtim? Upravnik zgrade, bravo. Da, upravnik zgrade. Ja sam i zalivam. Aco, hvala. Kućnica, ili, ne znam sam. Ja zalivam. A zvaću ti ja na kameru i vidjet ćeš. Wow. To je meni drago, Boga. Ti ne moraš nositi vodu, ti lijepo plastenik možeš zalit pičkom svojom. Staviš 5 litara vodi, hemo zaljevoj paprike i paradajz. Mogu šta, ako ti treba, imaš papriku, odmah ću doći ti sam. Ti si umjetno gnojivo. Jel imaš papriku? U plasteniku ima paprike, sad će se još malo. U aprilu mećemo u zemlju. Ti treba zalivač? Treba. Ja imam zemlju. 5 litara može biti, može sve zalit. Ja i zemlju... Zemlja je crna. Ili ona baš lijepa. Humasta zemlja. Humasta zemlja. Crna. Jel imaš cveće? Ima u bošti cvijeće. Okej. Ima li snipe kakav? Snipe! Viš, neću više nikada, čao. Ćao, gubi mi nako, vidiš. Pa ja šta ću? Ljubim te, pozdravljam te, pa se čujemo. Ljubim me zauvek. Aj, čuvaj tu, taj kanister od pitla. Ja, ne može ništa da napravi, odmah ću ti reći. Ja, ne može ništa da napravi, odmah ću ti reći. Napravio, da ne kažem kome sad. I meni se deša, ja sam imala juče isto problem, nisam mogla ništa.